Dwa akcije, to je taj life. Evo, Vukota jede puding. Najbezobrazniji u vrtiću. Ruče. Mila sam ga nadgleda. Kraljica Crne Gore. Kako jede, mama, ima dobar apetit na mamu. A tati se začepio nos. Što znam ja, bravo mali. Ne sviša. Dobro. E, ne možeš tako, moram ti čašu držati. Ajde mali, reći nešto. A tu mu i tato Vučuričić. Moram im da se ošišam, jebate. Izvadi mi